Dvojac Miroslav Dukadinović i Aleksa Tomić, atletičari Ćuprijske Morave, dominirali su u trci na 800 metara na nedavno održanom seniorskom dvoranskom prvenstvu Srbije. Dukadinović je drugog dana na prvenstvu osvojio zlato, samo dan nakon što je u trci na 1500 metara osvojio četvrto mesto, gde mu je bronza izmakla za svega 0,4 desetinke. Stvario sam rezultat minut 52 sekunde i 79 stotinki. Ovako se ne varam za stotinke i po četvrti put sam odbranio titulu državnog prvaka u dvorani i treći put za redom sam državni prvak, pošto sam prošle godine isto bio državni prvak u dvorani i na otvoreno. Njegov nešto mlađi klubski drug Aleksa Tomić ostvario je najbolji lični rezultat u trci na 800 metara, koji je završio odmah iza Dukadinovića. Na 800 Miroslav Dukadinović je pobedio, ja sam bio drugi sa rezultatom 1:54.04, što mi je ujedno i lični po elektronici i na otvorenom i u dvorani. Tako da odličan start godine za mene. Morovo je na dvoranskom prvenstvu Srbije u atletici za seniore predstavljala i Iva Arsinijević iz Paraćina, koja od nedavno nastupa za ovaj klub. I ona je u Beogradu trčala dve trke, na 1,5 i 3 kilometra. Trkom na 1500 nisam previše zadovoljna, s obzirom na to da nemam lični rekord, a nadala sam se da ću da ga imam. A na 3 km, što mi je ujedno bio i prvi put da trčim, ostvarila sam naravno lični rekord i četvrta sam u kategoriji seniorki, a ja sam mlađa juniorka, tako da sam jako zadovoljna time. Jednog od najperspektivnijih juniora na Balkanu, Aleksu Milanovića, je ove zime zadesio peh jer je zbog korone morao da propusti dobar deo treninga. Iz tog razloga nije ga bilo na državnom prvenstvu u dvorani na kojem je ranije priželjkivao podijum. Morao sam da se polako vraćam u formu postepeno i zbog nedovoljne spremnosti, to jest forme koja nije bila zadovoljavajuća, preskočio sam ovu zimsku sezonu i tako da sad polako vraćam u formu i nadam se da će to biti sve bolje i bolje. Ja evo treniram već jedno mesec i po dana od pauze, polako se vraćam, još se nisam vratio, ali nadam se da ću za jedno mesec i po dana se vratiti u staru formu i nakon toga samo poboljšavati formu. Pobednički dvojac sa dvoranskog seniorskog prvenstva na 800 metara Dukadinović Tomić polako privodi kraju zimsku sezonu. Četvorostruki prvak Srbije će se narednih meseci potruditi da popravi najbolja lična vremena, a drugoplasiranog Tomića očekuje nastup na Balkanijadi za starije juniore u Sofiji. Prvo treba da izađe spisak za Balkanske igre za jednu nedelju dana, pa onda Serbian Open možda će biti pozvan na taj miting i to će verovatno za mene biti kraj ove dvoranske sezone. Posle toga naravno idemo pripreme za sezonu na otvorenom i prvo da spustimo 800 metara ispod 1,50, pa ćemo onda razmišljati o barenju normi za evropsko i svetsko. U Sofiji ću trčati 1500 metara. Nadam se da ću uzeti neku medalju, jer mislim da sam kandidat za to i u suštini spreman sam za takve izazove, pa vidjet ćemo. Ispred mladog Alekse Tomića je godina puna izazova, jer je plan da ispuni norme za odlazak na juniorsko prvenstvo sveta i Evrope. Na 1500 trebalo bi da spustim lični rekord za 6 sekundi. To je svetsko prvenstvo koje će se održati u Keniji, a za evropsko prvenstvo takođe norma je samo sekundu razlike sporije. Ono se održava u Finskoj i tu isto potrudit ću se u principu, ako ispunim za svetsko, ispunit ću i za evropsko, daću sve od sebe i naravno mora dosta treninga. Mlada i ambiciozna Iva Arsinijević, nekadašnja dugogodišnja članica atletskog kluba Paraćin, na pragu je reprezentacije Srbije, a njen san ostvariv je već ove godine. Nedavno se priključila novom timu, za koji ima samo reči hvale. Ovde imam bolju ekipu, imam s kim da treniram, a to je u atletici uvijek bitno, jer iako je atletika individualni sport, bez ekipe je teško da bilo šta može da se uradi. Normalno kvalitetnije je ovde. Trener je stvarno na dobrom glasu, mislim svi znaju ko je Dragan Zdravković. I ekipa, klub je poznat svuda gde god da odu, zna se za Moravu, tartan staza naravno, sve je u najboljem redu. Na stadionu Morave u Ćupri ove mlade atletičare njihovi sugrađani mogu videti svakodnevno, jer treniraju dva puta u toku dana i tako 7 dana u nedelji. Svaki njihov trening nadgleda jedno od najvećih imena srpske atletike, nekadašnji evropski prvak i učesnik olimpijskih igara, a sada trener Dragan Zdravković.